vazduh je super, ali voda je još bolja. Mi smo u okeanu. Da, idemo dublje. Kako ovdje lijepo. I korali su super. A šta je ovo? Devojke, gledajte, kakva lepa školjka. O ne, čarobna. A, šta se dešava? Ne znam. Mamice, gdje su moje noge? Vidi, sad smo prave sirene. Gdje je okean? Mi smo u nečijoj spavačoj sobi. Kako sada da hodam za tim repom? Padam! Drži se! Joj! Ćao, devojke! Ustanite za mene! Šta da radimo sada? Užas! Moramo hitno vratiti noge! Joj, devojke, izvinite. Hajde da vidimo šta je ovdje. Ne to. Ovo je čarobna knjiga stilova. Joj, izvinjavam se. Gledajte slike. Ovdje je pokazano kako dalje živeti s ovim. Nije loše. Pa šta sada da radimo, devojke? Treba probati malo da se pomeramo. Hajde. Valjda to nije teško. Ja ću da počnem. To nije baš lako. Padam. Ne. Hvatamo te. Hvala, devojke. Tačno. Treba razbacati jastuke po celoj sobi. Sada možemo mirno i sigurno probati da se krećemo. Svaka nam čast. Wow, baš nam dobro ide. Glavno je držati ravnotežu. Super. Joj, to je baš nezgodno. Ali valjda ćemo naučiti. Ja sam naučila, wow. Joj. Kako me nervira ova rep. Nema veze, ne smemo odustati. Wow, odlično se krećeš. Da, hvala. Naučila sam. Ja isto. Super. Svaka nam čast. Jao. Gledaj šta ti je na licu. Šta? Ne, šta je ovo? Silazi mi koža. Devojke. I vama. Ne. Kako je to moguće? Joj. Šta da radimo? To izgleda grozno. Tako ćemo izgubiti svu lepotu. Joj. Jao. Šta da radimo? Devojke, treba nešto smisliti. Imam ideju. Sad ćemo sve popraviti pomoću kreme. Nanosim. Tako je. Hajde. Sad ću probati nešto. Daj to meni. Pa dobro, uzmi. Valjda će mi koža postati glađa. Ništa ne ide. Devojke, gledajte. Napravila sam masku. Šta? Šta je bilo? Šta sam uradila? Treba to skinuti. Jao, ni to nije pomoglo. Šta da radimo? Ne znam, ni meni krema nije pomogla. Prokletstvo. Gledajte. Ko je to tamo, Aksolotl? Idem kod tebe, mali. Dakle? Da! Ovo je pomoglo, sad imam glatku kožu. Kako si to uspela? Hajde i ti probaj. Da! To je zaista pomoglo, svaka nam čast. Sad imamo ekstra kožu. Hajde da napunimo sebi flašice da ih uvek imamo pri ruci. Devojke,
Šta? Šta je s vama? Kako je to moguće? Kako ćemo sada da nastupamo? Kako ćete da plešete? O ne! Imam ideju. Slušajte. Da, to je odlična ideja. Super! Sada možemo da nastupamo sa veštačkim nogama i niko ništa neće primetiti. Odlično nam ide. Da, svi nas vole. To je tako super. Imam vas, devojke. Šta je ovo? Imate rep. Sad ću to otkriti. Šta se desilo? O ne! Ko je to uradio? Ups. Nema veze, to nam neće smetati. Mi smo i dalje talentovane. Da, možemo nastaviti da pevamo. Djevojke, pevajte sa nama. O, da, vi ste najbolja publika. Hvala vam. Svi nas vole, čak i sa repom. O, da, mi smo najbolje. Volimo vas. Što? Kako je to moguće? Nema veze. Imam još jednu ideju. Sad će biti pravi bum. Tako je. Devojke su gotove. Šta? Odakle bum ovde? O ne! Jao, to je bilo moćno. O, da, ovaj nastup je najbolji u našem životu. Odakle je demon ovde? Ništa ne razumem. Dakle, uhvatili smo ga. Hajde, ustaj bre. Gde sam to ja? Ćao, ćao. Uhvaćen si, sada ne možeš pobeći. Moja magija će me osloboditi. On je nestao. Ali gde? Šta ćete sada raditi? Nema veze, imamo tajno oružje. Da, pokušaj samo da nam priđeš. Kakvi su to mačevi? Stani! Dođi ovamo. Prebit ćemo te. Jao, ne. Pomoć. Spasite me. Imam ideju. Šta? O ne! Padamo! Uhvaćeni ste. Boli me glava. Šta? Devojke školjka je ponovo ovde. Wow! Šta je ovo? Kakvi lepi privesti? Hajde da ih stavimo što pre. Sve se vratilo nama. Sad se pazi, demone. Sad smo nepobedive. Ne, samo ne to. Eto ti. Eto ti. Odlazim. Da, i nemoj se više vraćati. Oterali smo ga. Svaka nam čast. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao društvo.